Počeli smo uvod sa knelotom začetnika Dieselmanije. Welcome to Dieseldorf. Danas ćemo da pričamo nešto šta vam je sve trebalo da ste faca 90-ih godina, da krenemo odmah sa garderobom. Evo, jedne farmerice, 500 kec. Trenutno nemam, izgubio sam metalni kajš farmerice. Metalni kajš, može džemperčić jedan. UV, ovako, tesni, znači teretana, i onda uveče se izlazi u grad tesan džemperčić, to se uvuče u farmericama, može i duks, jedan stari isto duks iz 90-ih, ovo je sve iz 90-ih, duks koji se uvuče u farmerice, naravno, zategne se kajšem, može i trenerke, ovde imamo neke stare Diadorine trenerke, evo ovo je gornji deo, naravno to se uvlači u farmerici, znači duks se uvuče ili džemper i onda trenerka uvuče se u farmerice, uzme se kajš, ono dobro se to zategne i onda pičiš, to je sve, trenerke, onda jedna dobra stara bokserica, oko 200-300 maraka, 300 maraka sigurno, jaka, ono, mislim, nema tu šta, evo već 30 godina, i još je dobra bokserica, naravno, patike, čiste, dobre, lepe, ko pucka, Air Maxerice, to, trenerka oko 100-200 maraka, farmerice 100-200 maraka, džemper 50 maraka, duks 50 maraka, onda šta treba, o, može neki zlatan sat, može jedan, može drugi Rolex, uvek može, zlatni, ono, nije na otoku, može ono, jedan sat, jedna kajla zlatna, nekako 200-300 grama pa na gore, može i to, neka kajlica, to, onda može Ray-Banke neke naočarice, nisu loše, može ovaj, jedna cigara, dobra, ovo ali je, vidi, što dobro miš, joj, dobro, to je, šta treba, ne mogu da dođem, ali je dobra, jevoće. To, ono što, jedan ključ, dobar auto, ovako, ono, si frajer, pak, cigara, ono, tomo, ehe, dobar auto, Audi, BMW, Mercedes, sve to ide tu, jedna pištoljčić, to se onda stavi tu, to je to, gde smo stavili, evo, par hiljada dolara maraka, ovaj, nije loše, o, ovo uvijete, ono, novac, i ono, ono zašto znam služi, to ono treba isto, nikad se ne da, malo para, auto, tu smo, sve, znači sve vam to treba, znači to košta, ne znam ja, par hiljada dolara maraka u džepu, sat, ne znam ja, 6-7-8 hiljada maraka, utoka jedna, dobar auto, 20 hiljada maraka, jakna, dobra još miriše, dobra koža, trenerke, ono, par stotina, farmerice, duksevi, i eto vam, vi ste faca, samo dođeš tamo, postaviš se tako i ono samo one dolaze, plavuše kod tebe i ti biraš, hoćeš, nećeš, to je do vas. To vam je sve za ove mlade koje ne znaju, to je sve što vam je trebalo danas. Nije bilo isto Instagrama, Twittera, Facebooka, TikToka, Moka. Znači to je bilo, sediš u kafiću, postaviš se sve lepo i čekaš.
Ne treba da loviš ništa. Sve samo dolazi kod tebe, razumeš? I onda si car. Ko preživi neka priča. Šta da ti kaže? To je to, tako je bilo. Sad je totalno drugačije. Samo da znaju ovi mlađi. To je tako bilo. Društvo oko sebe, ekipa, dobra, stalno se družite, kafići, diskoteke, teretane, ribe, ovo ono. I to je to. Ništa. Nadam se da sam stvorio neku sliku, mada ono i verovatno i znate, gledali ste dosta klipova kako sve što ima, ali ovo što sam imao, što mi je ostalo tu, hvala Bogu ja sam tu, pa rekao, ajde da napravimo neki klipić, ono, tačno malo da objasnimo stvari. Važi, sve najbolje, budite pozdravljeni, budite dobri i do sledećega. Vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Vidimo se!